Vratili smo se nazad, poštovani gledoci, posle pregleda noći. A kako ja volim da završim današnju emisiju, pa kako drugačije nego sa pesmom i muzikom. Ona je nekog ko je mladan, talentovana devojka, koja je jako brzo pokupila sve vaše simpatije, ako ne samo svojim stasom, nego svojim i glasom. Ona je Marina Cvetković, poznata kao Maharina. Do duše, iskreno, Maharina, kada sam vidjela da ćeš nam doći u misiju, ja sam bila tako pozitivna iznenađena, zato što ja, kad sam u autu, odvrnem tvoju pesmu i tvoju muziku i volim da je slušam. Koju pesmu voliš? Pa prvo sam počela da slušam sa Nadom Kokić. Dobro. Naravno, a da posle i sve ostale i to, naravno, sa Teodorom. Jesno. Da, i sad ovu novu, to ćemo da pustimo kasnije u toku gostovanja. Ali pre svega, dobro jutro, hvala ti puno što si došla i kako si? Dobro jutro, pozdrav za sve gledalce, hvala na pozivu. Pa dobro sam. Dobro. Kako izgledam, tako se i osjećam. Super, s obzirom da si zaspala oko 4 ujutru, odlično izgledaš. Znam da je muzičarima jako teško da dolaze jutarnji program, ja sam njima svima zahvalna kada dođu. Zato što vi ste navikli na drugačiji tempo. Ja ustajem u 17:30, a vi zapravo idete na spavanje u 17:30. Pa ja ne, ja ležem oko 11:12. Sad sam krenula da ležem oko 11:12, ali nekad se zadesi da, ako ima malo više obaveza, da legnem oko 3-4. Pošto trenutno nemam baš puno nastupa i to traje duži vremenski period, tako da imam tu slobodu da ležem ranije. Na vreme što je. Na vreme, da. Da, evo sad kažem, pomenula si moram se dotaknem, ali nije ti loša crna kosa, mislim, kažeš na prevaru te je farbao, ali ti dobro stoji. Sam je spomenula, ti lično stoji plava, a stoji ti dobro, zapravo ti, to ti ono, stoji ti bilo koja vrsta kose, duga, kratka, plava, crna. Ja volim da eksperimentišem, uvek imam nešto novo, ali da, frizer kad me farbao u crno, rekao je kako bi ti dobro stajala crna kosa uz zelene oči. I je kao, da, ali nećemo. I on je već odradio svoj posao i rekao je, to ti je što ti. Kao, nećemo, ništa, onda ovo što sam uradio, onda ćemo zaboraviti. Ne, ja sam bila fascinirana kad sam videla onu plavu kosu sa onim plavim obrvama. Je li to bila perika ili si stvarno farbala? To je bila perika, ali sam ofarbala obrve. I ne znam što sam to radila kad su mi rekli posle da sam mogla samo kao da ih našminkam. Ali ja sam uzela i ofarbala obrve i to je to, eto. U belo, noć pred snimanje spota. To je bilo samo za snimanje spota? Da, to je bilo samo za snimanje spota i htjela sam malo da izađem iz zone komfora. Ali tebi lepše stoji, baš. E, hvala, ja sam prijedno plavuša. Pita dečko iz kafića koju ćeš kafu da popiješ, što ti pošalje? Može hladanes. Eto. Sad će da stigne odmah. Sve, ovdje kod nas tako da funkcioniše, sve lepo obezbedimo. Sad će hladanes. E, hvala, baš mi je prijatno. Neću ono idu napad, spreme topo, ali onda dok se sjuri, strči, to se ohladi. Tako da, eto, sve obezbedimo. Jel voliš ujutro da popiješ kaficu? Obožavam, ja pijem 3 kafe dnevno. Minimum. Nije neki primer, ajde da kažem, ne minimum, maksimum 3 kafe dnevno. Pa dobro, nije to toga strašno, mogu ti reći. Pa nije, ali kad se probudim moram da popijem kafu obavezno, tako da hvala vam sad, da me baš usrećili. Jedna lagana jutro, kažu popiti jednu znas, evo, izgledali su nam poruke toko emisije, evo, ispoštovat ćemo se, pošto Sanja nekad popije, baš kad je potrebno. Ja kafu pijem baš kad je potrebno i to je dan put mesečno, ja mislim. Ja ti zahvalim na ruži. Nema na čemu. Inače, ja sam, moram da kažem, mogu da kažem. Slobodno. Bila sam malo izgubljena i nisam baš ažurno odgovarala na poruke i onda sam htjela da se iskupim, tako da... A to mislim od toga? Ne, pa ja sam generalno izgubljena i ljudi se muče sa mnom. Oko organizacije misliš, zbog toga? Oko svega. Pa dobro, tu smo na vreme, smo sve uredno, šta, nema greške da ti kažem. Znači, pa ja volim da kažem iza sebe, sa mnom je teško ali lepo. Tako i sa tobom. Teško ali lepo. To je to. Ali ne, evo, baš sam bila pre nekoj emisiji, pa možda pre 10 dana, i sad pitaju me kako si, Marina, i ja kao, pa iskreno onako, bilo je i boljih dana, ali ne mogu da se žalim, hvala Bogu, nikad bolje. To je bio moj odgovor. Ja se žalim, ali hvala moj nikad moj. Sve si obuhvatila, vidi. Sve sam obuhvatila, pa kao što treba nek uzme. Pa sunčano je uz dosta kiše i oblaka. Ne vidi se prosto ništa, ali vedro neviđeno. To je to, da. Sjajno. Reci mi, sad rekla si da imaš više vremena za sebe, da li
si to vreme posvetila sebi neki drugi način, da li imaš možda više vremena za neke stvari koje nisi mogla da radiš dok si eto trčala, jurila i vezano za sve što si radila za muziku? Imam ovaj dosta stvari koje treba da odradim. To je pre svega studio, pesme, rad na novim pesmama, ali moram da kažem da patim, nedostaju mi nastupi i toliko mi nedostaju da čak i sanjam kako pevam pred ljudima i kako pevamo svi zajedno u glas, tako da to mi nedostaje i jedva čekam da opet krenem aktivno sa nastupom. Pa to kad postaneš zavisna valjda od te energije koju dobijaš od publike i svega, ali to je najlepša stvar kod nastupa, ta energija ljudi. To je najlepša stvar kod muzike, interakcija sa ljudima. Kad si pravio glas zajedno sa tobom i kad znaju tvoje pesme i kad ono, ti voliš nju, a tebe ja. A šta god da pevamo, to je ta emocija koju razmenjujemo, koju ja njima dajem, oni meni uzvraćaju i nema mi ništa dragocenije od toga, recimo u ovom poslu i naravno muzika kao muzika, volim da pevam i u stanu kad sam sama, to je neminovno, ali... Stiže Ninče, dođi, uđu kada, uđi Ninču kada. Nina, dođi da ti se izvini. Kaže, evo još jedna moja žrtva. Nije čula. Da, ajmo, eto, krenula si sa takmičenjima jako davno i bila si u IDJ-u. Kako ti je bilo tamo? Kako iskustva nosiš i svega toga? Koliko si naučila i koliko ti je Teodora pomogla u svemu tome? Pa, mnogo mi je pomogla Teodora. Bila je ona mentor koji je najviše bio uz mene, mislim, ona je bila moj mentor. Ali van toga i savjetovala me oko svega i konsultovala smo se i koje pesme da pevam i kako da ih otpevam. Sjećam se baš, sam se izolovala u IDJ-u kad smo imali neke probe, sam se izolovala i snimam je voice. E, slušaj, jel mogu ovako da otpevam? I ona kao, možeš, samo malo to promeni, znaš, i stvarno divno je u svakom smislu. I kao mentor i kao osoba. Jesi ispratila sad njen novi album, ima i 11 pesama. Ti se da dopada i kako komentarišeš i koja ti je omiljena? Previše mi se sviđa album, znači ja slušamo, to se sluša kod nas u stanu svaki dan. Kad je to neko okupljanje. I sviđaju mi se, najviše mi se sviđaju Cinema, Čuka i Beograde s Albinom. Eto, te tri najviše slušam. Top tri. Da. Pa dobro, fino. Jeste odlična stvar i ona je najavila da je to kao biće nešto sasvim drugačije, novo zapravo, ali nešto je zadržala svoje zapravo, nije to skroz iskorenjeno ono što predstavlja nju. I rekla da ne želi baš da ide skroz od onoga što ona predstavlja, ali na neki novi način da je to. Pa da, vidjela sam nju jedan put u jednom spa centru, baš sam je pitala za album pre nego što je još i izašao. I mislim, ona je bila mlađa, snimala je takvu vrstu muzike i sad želi malo nešto ozbiljnije. Ali opet je, kao što kaže, Savin zadržala neke pesme, meni sad i Vitom je u tom nekom stilu. Jeste emotivno, baš na njen način. Da, da, i meni se pesma baš dopada. Pa mi je favorit. Mene sad interesuje, spomenuli smo IDJ, neka razna takmičenja, kasnije kad si prolazila i do dan danas, od onda sa u Amidži, jel tako, kad je bilo, pa ste bili izabrani, jel tako. Šta se eto promijenilo? Ti si jedan od retkih koji se sećaju toga. Inače, niko to više ne spominje. Pa zato smo mi od ranog jutra ovdje da spomenem. Da. Kako ti je bilo tada? Možeš da se osvrneš pa da kaže neka razlika koja postoji? Postoji neka razlika sad? To je bio YouTube Music Battle, tako sam zvala takmičenja, da. Baš, ja tad ništa nisam znala o ovom poslu, o estradi generalno, pa ni o muzici. Ništa, nisam znala kako je snimati spot, koliko to traje. Ja sam se probudila to jutro i kao, idem, možemo se nađemo za 2 sata na kafi, idem da snimim spot, znaš. I ta osoba mi kaže kao, kako misliš za 2 sata? Pa kao, jel snimaš danas spot? Znaš, tako da ništa nisam znala i taj dan smo snimali spot oko 10-12 sati, ali meni je to toliko bilo lepo i onda tad sam shvatila da želim stvarno se bavim ovim poslom. I to je zapravo, eto, kažeš, nisi imala predstavu zapravo, šta predstavlja cijel taj svet vezan za muziku i slično. Kao trao, ja ću malo nešto dopevam i to je to. Da, nisam znala ni kakvi su ljudi, ni kako sve funkcioniše. Pa kako funkcioniše? Sad to mene interese iz ugla gledanog pevača, kad se pojaviš pa misliš da je to sve lagano. Jel dosta tu onako, mislim, teško? Ja sad ne znam, neću da se žalim jer mislim da svako ko se bavi ovim poslom je prolazio kroz neke teške stvari,
Ali ovo što sam ja kao do sada iskusila, nije lako boriti se sa tim. Mislim, da se ne lažemo, sad onako iskreno pričam. Ali ja nekako to uspevam da sve da hendlujem, tako da tako će i ostati. Trudiš se da sve bude lagano? Da. Ali ljudi su mnogo loši. I tek sam sad to shvatila kad sam krenula se bavim ovim poslom. Mislim, ja onako moram iskreno da kažem, stvarno... Pa dobro, ti ga ne znači. Ko su negativne iskustva koje si doživjela pa si je to se malo razočarala u taj neki svet? Pa u početku ti se svi smeju i svi su prijateljski nastrojeni sa tobom i hoće da ti pomognu i tako dalje. Ali, meni to bude najgore, što se oni u početku smeju. Da. Više volim da me neko pljune od starta i kaže, slušaj, barem znam na čemu sam, jel tako? Ovako ti se smeškaju, znaš, bitno ti se smeškaju samo da mi nisu ruke iza leđa. Tako. Ja kažem, ako mi se smete, barem stavite ovako ruke da vidim da nema ništa. To je to. Da nemam poslije da se češkam gde ne treba. Jel da? Ali dobro, to ima svuda, u bilo kom, mislim, poslu i mislim da ljudi uglavnom sad to vezuju za estradu i za muziku najviše, jel tako? Pogotovo kolege nekad ti ne žele nešto najbolje, ali mislim da to generalno ovako, da moramo nekako da se naviknemo da svet nije baš neko sjajno mesto ako želimo da uspemo da budemo dosta dobri u tome. Pa jeste, ja mislim da treba da se fokusira na ljude koje imaš u okruženju, svoje ljude koji su ti bliski, koji su s razlogom bliski i da od njih upijaš tu ljubav i pozitivnu energiju i da ti fokus bude samo na tome. Da bi se spasio od svega ostalog. Da, koliko ti pomaže to? To je vjerojatno neki filter, je li tako? Ti sad ovde radiš određeni posao, što si rekla, samo voliš, želiš da nastupaš, to nije samo to, ide sve ovo ostalo zajedno tako u paketu. Da. Jel ti pomaže to da se družiš sa nekim tvojim voljenim osobama, pa sa njima malo da se ispričaš, pa ti bude lakše, nekakav filter zon? Da, pomaže, mislim, kako kad. Ja nekad stvarno volim da provodim dosta vremena sa prijateljima, da igramo društvene igre, da pričamo, da pevamo i tako dalje, pošto dosta mojih prijatelja se bavi muzikom. A nekad ih pozovem da dođu kod mene i dođu svi, kao ja ne mogu ništa da pričam, ono, odem u sobu. I kao, onda budu u fazonu što si nas pozvala uopšte, znaš. Zavisi kako kad. To se dešava u poslednje vreme i eto, svaka čast mojim prijateljima što me trpe. Pa dobro, znaš kao kao, prijatelji su tu da i sa njima podeliš i dobro i lošo, oni će te najbolje razumeti, znaš. Uglavnom, pre nekim strancima ne možemo ni da kažemo neke emocije koje nas tište ili nešto držimo u sebi, ovako kad su nam tu naši, pa sve po njima, poslovi nama kukaju i tako. Pa jeste, i prijatelji treba da razumiju i kad hoćeš da se izdistanciraš, kad ti treba svoj prostor, svoj mir. Tako je. I ja mislim da to moji prijatelji razumeju, jer razumem i ja njih. Koje društvo ne voliš? Riziko, najviše. Riziko? Mi igramo Uno. Mi igramo Uno? Uno, da. Ali to je, nekad bude fino, nekad bude manje fino. A uvijek bude sjajno. A ko se ljuti? Po neko ko gubi ima pravo da se ljuti. Ali kao, ko kad gubi se ljuti? Ti meni dele da se ti ljutiš. Ne, vidi, ne ljutim se. A ponekad možda malo, ali bez obzira i kad gubim, ja hoću opet da igram. Nemam problem da pode ono, repete. Pa ja tek tad hoću da igram, to je igram besno. To, sad ste da vidite drugu. E, probajte Katan da igrate. Igramo, imamo Katan ligu kod mene u kutu dole, moram pozdravim kut Čukarica, naravno, i moram pozdravim Marinu, Luku, Nikolu, naravno sve dole koji su zadrženi za Katan ligu, igra se Katan liga dole u kutu. Igramo, bude to ozbiljno. Jel imate one produžetke i to sve? E, doćiš pa ćeš da vidiš. Dobro. To, organizovat ćemo nešto, neku ligu pa će doći, mi volimo da igramo društvene igre, igramo svašto nešto, ono pozdravim mog brata sada, kad smo išli kod pozdrava, ovo će kratko traje, sad igramo Terraforming Mars, igramo ovaj, Terraforming se zove igra, kao, naseljavamo Mars. To nisam čula. To je nego ovako, fino, ozbiljno. Mislim, inače voliš da igraš društvene igre, to su. Znači, postala sam zaluđenik za to. Jel zbog takmičenja voliš sa svojim drugarima, onako kao malo se peckati to ili uživaš u igrici? Pa ja sam, ja imam neku teoriju da onaj ko preterano mora da pobedi u društvenoj igri, da mu nešto ne ide baš dobro na životnom planu. Počela sam da verujem u tu teoriju. Tu ispoljava stres, jel tako? Pa jeste. I neko nezadovoljstvo na tim društvenim. Jeste, moguće. Jer kao, okej, svi želimo da pobedimo, ali i postoji ta neka nezdrava želja za pobedom. Ali eto, nećemo sad o tome. Zašto da ne. Prvi put kad sam igrala sa njegovim društvom, ja sam izgubila. A onda drugi put kada sam igrala sa njima, onda sam bila pobednik.
Tako da prvi put su mi onako fino napunili sa onim kartama, a drugi put sam na njih. I bila da, sam jedno žensko. Popričao sam sa njime, rekao sam, ljudi, neće hteti više dođi. Znači, aha, malo, moramo da je pustimo da bismo imali saigrača. To ti kada, daj malo, znači, pustite i onda su oni bili zvorom, ok, lagano, kao ha, ha. Je, i Sanja pobedila i to. Ne, ovo je manipulacija. Velika, on je veliki tačno. Manipulator. Rokas Hladak, fin, ovamo manipulator. Jaj, haos. Ele, dobro, ali valja, ja kažem, mi družno se malo šalimo, zezamo, proleti nam vreme, bude nam lepo, baš. Da, pa tako i treba. Pa da, pijemo ceđeno. Ceđeno, šta nam je rekao Marko? Ceđeni grape? Grape, limun, pomaranđa, odlično sada za prženje masti, za leto, da znate. I sedite sada sebi nešto lepo, gledajte nas, uživajte. Danas smo sa Marinom ovdje u studiju, pričat ćemo, naravno, malo više sad o muzici. Mm-hmm. A ako se slažeš... Možemo i da poslušamo baš jednu njenu muzaru. Možemo i da pevamo. Odlično, hoćemo. Mogu ja, nemam gitaristu, mogu ja ovako a kapela. Stop! Ajde, prvo odlično. Ćemo da poslušamo pesmicu, pa onda se vraćamo nazad. Duge noći poput Sibira, a tvoje oči su gladne, nemaju mira. Glede se žile punje mjesec ti sa psima, ja čisto deset rela crna kolatina. Mahrina, prijam si nisi sav svoj, nije ti dovoljan blokiran broj. Da pored tebe je običan klon, zamišljaš mene dok spavaš sa njom. Džin, daj mi tonik u pogledu žar, imam u torbi da isprazim bar. Pokriti moj i ti oduzmu dah, svaki te slomi, zar nisi ti jak? Klub je pun, miriše skandal, tim gust je kao magla, lud je ovaj Balkan, u svakoj ženi vatra. Rođen dan mi svako večer, da mi tek u ponoć kreće. Ovaj grad mi broji greške, al one tugu leče. Divna cela matala, slavim samu dalama. Nebo se otvorilo. Nebo se otvorilo. Mahala, se otvorilo. Mahala. Kad ćete mi gledaš u karte mahala? Ma ne znam ja da gledam u karte. Žalim se. Znaš šta je pre mjesec dana pesma? Jeste. Kako si zadovoljna? Prezadovoljna sam. Kako radio pesmu? Pesma je radio Dalmo. Uh-huh. Dalmo i Lucky Sosa je radio tekst. I ja pevam. To je to. I to je to. Da znate, a ova devojka iz spota, to sam ja. Da. Pošto generalno ne znaju ljudi, znaš. Ne znaju uopšte, ne razlikuju moju pojavu. Stvarno? Misliš, tačnije, razlikuju moju pojavu, znaš. Kao moju pojavu na spotovima, na nastupima i ovako, kad sam skroz prirodna. Ne povezuju u tom smislu? Ne povezuju, da. To možda je bila si plava, smeđa, crna, sad je možda... Svašta sam nešto eksperimentisala, tako da moguće. Da, moguće. Kao, da li je to ona ista devojka? Evo sad smo spojili sve u jedno. A mahala... Ne znam, jesi gledao moje TikTokove gde komentarišem sebe u spotovima. I ljudi mi govore ti da si nešto uspela, ti tako nikad ne bi o njoj pričala. To je sjajno. A zato što si ljubomorna na nju. To mi je genijalno, znaš, a to je sjajna provera i to je sjajno, tamo vidiš prilike kako ljudi zapravo se bave tuđim životima, pojma nemaju o čemu se radi. Ništa ne znaju. Ništa ne znaju. Bitno da bace ovaj neki loš komentar. Ne, nije to. Ali volim ih, neka ih. Bez njih ne bi to bilo to. Divni su. To su ti oni duže bliže, recimo primjera, ja to obožavam, meni to neverovatno, znaš, dođe i kaže, nemoj ti tako, on to tako, a... Nisu to loše bliznici, nego to je algoritam.
algoritam. A zamisli koliko su... To više njih već algoritam. Ma dobro. Zamisli koliko su oni napredni, kad oni daju sud o stvarima u koje se ne razumeju. To treba znati. Ne znate vi kako njima, a ono, nema veze s vezom, totalno nekad. Čisto da se oni ostaje da oni nekog brane i sad su biti. Ali dobro, pozdrav naravno za sve ljubitelje. Ali dobro, ipak su me odbranili u spotu. Hvala im. Rekli su da ona ljubomorna na mene, tako da... Eto, vidiš. Da si ti ljubomorna na sebe. Ti mogu da počne da radim, to je fenomenalno, da. Da. Ali onako prazno, ne sad na TikToku, nemam TikToku. Ali, da. Mislim, imam, ali ne koristim ga. Pa ja opasno. Ja ga nemam. Kako ti je bilo na snimljenju spota? Super. Dva sata snimam spot, ili? Pa dva sata. Kapica, dva sata. Da, kao sad snimamo po dva sata. Ne, bilo je lepo, bilo je naporno, naravno, ali ništa to nije u poređenju sa osjećajem kad se završi snimanje. Osjećajem zadovoljstva i olakšanja. Jel imaš ideje, prilike, mislim, kažeš radio spot, mislim, svaki put radi neko drugi ili imate neke određene ideje, ali imaš ti ideju kako treba da izgleda? Pa se baš vodiš tom nekom svojom idejom ili pustiš da drugi to rade ono... Ne, pustim da oni odrade scenariju i samo mi pošalju da vide da li će meni da se svidi. Ali u suštini ja bih sad voljela da neki moji naredni spotovi budu i malo na dnevnom svetlu, da se bude malo svetlije i da pokažem tu neku drugu stranu sebe. Tako da će naredni spotovi biti i takvi. Dobro, stiže leto, tako da ima smisl. Malo ne ide u prirodi, priroda i društvo. Jeste, što da ne. Da, priroda, more. Jest. Nešto od toga mora biti. More. More. Idem sad na more baš da snimam jedan spot za 5-6 dana. Gde ćeš? Možemo, znamo, smemo? Pa, ajde da ne otkrijem sad lokaciju, ali bit će baš lepo. Jel negde blizu nas? Pa blizu je, da. Idem sa jednim, sa dečkom sa kojim snimam spot. I pesmu. Eto. Duet. Dobro, duet. Dobro. Eto, do kraja misli ćemo znati gde je Žanaška. Saznat ćemo pa ćemo vam javiti. Ostanite uz nas, da. Stigla mi je porukica, kaže, Bojana obožava Mahrinu, mnogo mi se dopada pesma koja radila za Dina i Kseniju, Seksi mama, volim i njene pesme, naravno, veliki pozdrav srce. Ko je radio to? Ja radila tu pesmu. To kaže Bojana, eto, to tako, to zapravo. Hvala Bojana što me obožavaš, ali nisam ja radila tu pesmu, to su radili oni, zapravo on. Ali sam podržala pesmu, naravno, sviđa mi se. Eto, ali dobro, mislim, evo, bitno da te voli i da sluša tvoje pesme. E, to mi je drago, zahvaljujemo ti. Da, ti si bila i prateći vokal nekim našim pevačima, tako? Pa nisam bila, radila sam prateće vokale za neke pesme. Pesme, da, za pesme, da. Da, ali sam bila ženski vokal u pesmi Relja Torino, Iđi. Reci da sam ta... Koju voliš? Pa ja vidi nešto meni tu poznato. Jeste. To sam pevala i još nešto sam sigurno pevala, ali ne znam šta. Hoćeš nešto nam otpevaš sada malo, jutra popodneva? Šta hoćete? Šta god ti želiš, bit ću da uživamo 100%. Ti prepustiš njima za spot, mi ćemo tebi ja prepustimo, šta god želiš da otpevaš. Mi ako znamo, nadam se ćemo znati pa da se pridružimo malo. Pa ajde, ček da smislim nešto, ajde. Smisli šta god želiš. Do tada znate, poštovani gledaoci, da možete nam pišete to na 067-7003-700. Mi ćemo, kao što već možete primetiti, pročitati te vaše porukice. Naravno, možete i vi neki predlog da date šta bismo mogli da otpevamo ovog jutra. Šta voliš ti da pevaš za sve? Ajde, neka kažu ljudi šta hoće da ispunimo muzičke želje malo. Šta mislite? Hoćeš tako? Može. Evo, kažite šta vam se sluša. Svašta oni traže. Nemamo pratnju, ali ja ću da se potrudim da vam to nadomestim. Neka traže, pa ajde, izabrat ćemo nešto. Ima da se probere. Nešto ćemo izabrati. Eto, može, odlično. Šta ti inače voliš da pevaš? Ti prijatelji traže. Uglavnom, mi iz društva, ako neko lepo peva, mi kao daj nešto nam otpevi malo. Jo, meni ne traže, smorili su se. Najiskrenije. Jer sam ja imala običaj još i u srednjoj školi da maltretiram. Posle škole postrojim ih i pevam im. Stani tu, slušaj. Stani tu i slušaj. I stalno sam to radila i onda sam shvatila da sam ja zapravo dosadila svim svojim ljudima, da sam im preko glave i komšijama i svima. Ali volim da pevam kad sam sama sa sobom, volim da pevam strane uglavnom. Strano. I odlično, jedva čekam da te čujem kako zvučiš uživo. Tamo dok naši gledalci nam pošalju koju bi možda pesmu želeli da čuju od tebe, mi idemo brzo na reklame i TikTok zvezde, pa se vraćamo nazad i malo pevamo za kraj.
Vratili smo se nazad posle TikToka, TikTok zvezda, ali imamo jednu zvezdu ovdje u studiju koja će zapravati za sve nas, ali i vas. Prvo nego smo otišli na reklame i TikTok, nagovestili smo da će ono nešto otpevati uživo. Pa eto, možemo Mahina da krenemo? Naravno, može. Eto. Evo, jedno na suvo. Ovako izdu, na suvo. Da, na, za nas, za naše duše, tako da, ćemo može. To reći. Hara noć, svuda okolo, možda ljubav pohara, sve preostalo. To što ti nosiš u krvi, nije više virus od moje ljubavi. Ali da, sve na svijetu da bar znam, sve ti dam da bar znam. I sad kaže. Ako oči tvoje mene vide drugačije, jel zbog nje, jel zbog nje? Ako srce tvoje moje noćas odbacuje, uzmi je, uzmi je. I ako oči tvoje mene vide drugačije, jel zbog nje, jel zbog nje? Ako srce tvoje moje noćas odbacuje, uzmi je, uzmi je. I postavljaš autotune. Kakav crni autotune? Molim, lep. Ali znaš zašto, tvoja boja glasa je jako specifična, znaš. E pa hvala. Da, drugačija. Drugačija, ali da, i onda vuče na zvuk koji je čudno lep. E pa hvala. Mislim, da kažem, da objasnim sada, ako već neko nešto spominje za auto, evo, imate priliku da vidite sada. Ali uključen mi je sada auto. Da, vidite, tu je Bubica. Režija, završili smo s pesmom, režija, vratite na normalan to, glas. Vratite. Povarovići neko, tako nemojte se šališ na taj ne način. Povarovići stvarno neko. Sad, kad budeš komentarisala svoj video, reci, vidi ovu sa autotunom, molim te. Ne lupaj, to je bilo uživo u emisiji. Da, braniću se. Sjajno. Da. Pored pevanja, mislim, ti si prvenstveno bila tiktokerka i ostala si tiktoker. Pa nisam baš. Manje. Nisam aktivna toliko na tiktoku, ali tako sam započela, da. Da. Kako ti se čini tiktok? I kako na njega gledaš sada? Mislim, dugo si ti, ja to kažem, i na tim internet platformama i svašta nešto se plasira tamo. I da je mnogo, da je zapravo TikTok postao bolji od YouTube-a. Pa da, mislim, TikTok diktira ono što će zapravo da prođe na YouTube-u. Mm-hmm. I to jeste tako, u tom smislu je poslovno vrlo korisna društvena mreža. Tako da, mislim da svaki umetnik, svaki artist, svaki pevač koji objavi sound na TikToku i kome taj sound prođe, ode viralno, kako god, da to može dosta da mu doprinese i pesmi i svemu, i slušanju i tako. Korisno je. Da, upitamo, to su one korisne stvari, to ono što stvarno jeste i doprineseti, a ima milion tih nekih, da kažem, negativnih stvari, nažalost, vezane za internet i za sve te društvene mreže. Ti sad nosiš eto na neki šaljiv način, lagano, sa tim komentarima i slično. Da, ja sam izgradila drugu ličnost i ta ličnost može da se nosi sa svim tim negativnim komentarima. Tako i si izgradila. Tako i sam izgradila. Jel ti je bilo, aj sad malo, nećem da čačkam, ali ti je bilo teško na početku? Svima nama je, evo oni znam njih kad sam slušao na početku, kad sam došao i kad smo počeli radimo zajedno, svima je bilo nekako, nije bilo teško, ali uvijek se pitaju, čekaj bre, zašto bre ljudi pišu i o čemu se radi, ono kad niko ni ne zna, zašto komentarišu? Jesi navikla već da je to prosto mora da se desi, kad si javna ličnost? Pa ja sam pronašla neki svoj mehanizam kako da filtriram komentare koje treba da prihvatim, a koje ne. U smislu da ljudi koji mene ispravljaju da je 2 plus 2 4, a ne 3 ili 2, kako sam ja govorila, u smislu da recimo njihovi komentari nisu vredni toga da me dotaknu, njihovi loši komentari. A takvi komentara je sve više i prosto kako mogu ja da zamerim osobi koja mi bilo šta loše kaže, osobi koja me ispravila da je 2 plus 2 4. Da. Pa dobro, da, ne treba se obazireš zapravo na te sve stvari. Pa ne treba da se obazirem jer ta osoba misli da ja mislim da je 2 plus 2 jednako 3.
A svi znamo da nije. A svi znamo da je 2 plus 2, 5. Da, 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 sve na vreme 5, da, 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 da. Pa dobro, mislim, javna se ličnost pa će to uvek biti, ali ima naravno i onih, evo, komentara kao što nama stižu porukice, evo jedna stila, od BN nam piše, kaže sve što napeva je top i moram priznati da je jako slatka i privlačna. E pa hvala. Znači, ovdje možemo da te upoznamo na neki drugačiji način. Znači, ako gledamo tvoje spotove, tvoje pesme, slušamo te, ali to ovdje, kad vidiš u emisiji, onda malo porazgovaramo o tebi samo i ti samo zračiš nekom lepom energijom. E, pa hvala. Da. Hvala takođe. Hoćemo opet da, zapravo, kad možemo da očekamo tu novu pesmu, te duet? Ako ovako nastaje, ne možete. 10, 9. U junu. U junu? Da, pa u junu bi trebalo, tako da blizu je, da. Da. Koliko se ostaje na tom egzotičnom mestu ili nekom lepom moru? 2-3 dana. 2-3 dana. Snimanje je taj jedan snimajući dan? Snimajući dan i eto, eventualno, ako ostanemo još jedan dan da dosnimimo nešto što eventualno nije ispalo kako smo zamislili, ili ako ostanemo jedan dan da malo odmorimo, ali eto, otprilike 2-3 dana. Super, hvala ti puno što si bila naš gost. Hvala vama. Jedva čekam da izađe nova pesma i dolaziš nam opet. Naravno. Jedva čekamo da te vidimo ovdje, da pevamo još više. I ja jedva čekam. Ljubim vas i pozdrav za sve gledalce još jednom. Do tada, poštovani gledalci, ostanite u Zora televiziju, pratite nas. Sutra su Milica i Bora sa vama. Do narednog viđenja, prijatno i doviđenje. Ćao!